Mnogo načina da pokažete svojoj zemlji koliko je volite i koliko ste spremni da učinite za nju. Porodica Karić je izabrala humanitarni rad, predstavljanje nacionalne kulture širom sveta, promociju tolerancija, suživota različitih nacija, veroispovesti, kultura, ne samo u Srbiji, već i u regionu i svetu, i tako gotovo 4 decenije. Karić fondacija 21. maja u Beogradu u Vila Jeleni organizovala je humanitarno veče i humanitarno izvođenje monodrame na Drini Ćuprija u izvedbi srpskog glumišta Tihomire Tike Stanića. Fondacija braća Karić i Tika Stanić zajedno za decu Kosova i Metohije. Pozvali su sve dobre ljude da se pridruže i pomognu u skladu sa svojim mogućnostima. Za prikupljanje donacije za veliku akciju pomoći enklavama na Kosovu i Metohiji. Događaju su prisustvovali predstavnici diplomatskog kora, predstavnici medija i predstavnici iz kulturnog i javnog života Republike Srbije. U prelepom ambijentu kluba Jelena okupili su se prijatelji fondacije braća Karić da podrže još jedno dobro delo i plemenitu akciju koju je pokrenula Karić fondacija. Povod večeras je mnogo važniji, a to je pomoć za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Fondacija braća Karić već pola veka pomaže širom Srbije i šire, gde god živi srpski narod, ali i drugi narodi, pomaže kroz razne akcije, okupljajući ljude nekad oko krupnih stvari, nekad oko naizgled sitnica. Tako je za nekoga možda pozorišna predstava jedna sitnica, ali kada se okupe ljudi sa takvom idejom i sa takvim ciljem, to pozorište postaje večeras centar sveta. Tako se mi zaista i osjećamo, pošto je mnogo naših prijatelja došlo večeras i obećavamo da je ovo samo prva u nizu ovakvih akcija, gde želimo da okupimo ljude da uživaju u pisanoj reči, da uživaju u maestralnom izvođenju maestralnih glumaca, ali isto tako želimo da ih podsjetimo da postoje ljudi kojima je naša pomoć potrebna i to svakoga dana. Dakle, naš narod na Kosovu i Metohiji živi jako teško. Svaka pomoć koja dođe je dragocena i svaka pomoć je mala, ali u isto vreme i velika jer dolazi od srca. Mi želimo večeras da napravimo jedan korak ka pomaganju naroda koji živi u enklavama na Kosovu i Metohiji. Znamo da će ovo doživjeti veliki uspeh zato što znamo koliko se ljudi javilo, koliko ljudi je doniralo, koliko ljudi je podržalo ovu večerašnju akciju, a pre svega želimo da se zahvalimo gospodinu Tihomiru Tiki Staniću zato što je odlučio da sa nama podeli svoju predstavu i sve to kako bi pomogao one kojima je pomoć zaista najpotrebnija. Saradnja fondacije braća Karić i Tike Stanića dovela je do velikog uspeha i bila je povod da se na jednom mestu okupe ljudi dobrog srca i iskreni ljubitelji pozorišta i pisane reči. Ja govorim ovo već 23 godine u raznim prilikama, na raznim mestima, uvek sa radošću, zato što sam shvatio, ja sam zahvaljujući svom zanatu, svom talentu, svojoj profesiji, shvatio sam da bi trebao ja, da bih mogao da budem provodnik jedan između velikog pisca, najvećeg našeg pisca po meni sigurno, ovenčanog Nobelovom nagradom i njegovog dela i publike koja je spremna to da sluša. I ja sam kao neka vrsta bukvalno oruđa, provodnika, alata koji služi kao posrednik, dakle. I uvek govorim s radošću, a pogotovo kad se, evo, zahvaljujući gospođi Milanki Karić, koja je imala tu vrstu ideje, kad se ovo izvođenje ovakvog dela, poveže sa jednom tako humanitarnom akcijom, iako se od toga i time može pomoći ugroženim ljudima, onda je zadovoljstvo utoliko veće, zaista. I večeras sam i ja sam bio nadahnut i možda je ovo jedno od boljih izvođenja. Večeras bilo, možda će biti bolje sledeći put, ko to više zna, ali mi je baš bilo izuzetno uzbudljivo i drago mi je da se sve ovako lepo završi. Ovom, da kažemo, predstavom i ovom večerašnjim delom koji ste upravo izveli, vratili smo neku, da kažemo, kulturu na malo veći nivo. Vidjeli smo da publika sa oduševljenjem to iščekivala, da uživa nekim kvalitetnim kulturnim delima. Velika je zabluda i neistina kad ljudi traže izgovor u nekoj otrcanoj floskuli, pa publika to želi, publika to traži,
naša publika voli ovo ili ono. Publika će prihvatiti obe ručke i nešto što je kvalitetno, vredno i što je zasnovano na dobroj literaturi, ako se za to opredelimo i ako im to ponudimo. Naravno da je to malo teži i naporniji put, ali utoliko je kad se uspe zadovoljstvo veće. Počasna predsjednica fondacije Milanka Karić pozdravila je okupljene u ime fondacije, posjetivši da je prva privatna porodična fondacija koja pomaže već pola veka i da su glavni ciljevi pomoć deci i očuvanje porodice i porodičnih vrednosti, što je sada bio povod da se pokrene ova inicijativa. Svaki ovakav događaj je radost za nas, za naša srca, za naše duše. Kao što i Tika napomenu, 50 godina već se bavimo dobročinstvom, pomažemo ljudima, da ne kažem, na svim meridijanima, najviše zaista u svojoj zemlji. Uvek se radujemo kada zajedno sa velikanima, kakvi su naš Tika večeras i svi ostali naši prijatelji koji u saradnji sa nama rade tako lepe stvari kakav je ovaj večeras, i kada zajedno pomognemo i učinimo nešto lepo, neko dobro delo. Večeras je također takav slučaj i ja sam zaista presrećna time što su mnogi ljudi došli. Mnogo je ljudi došlo i ne samo zbog toga što Tika jeste genijalac i jeste veliki glumac i zaista je zadovoljstvo i čuti ga i slušati, nego su došli i zbog toga da pomognu i fondaciji i svim tim ljudima kojima mi pomažemo. Tako da tu je naša zajednička radost i sreća i zaista mislim da su svi večeras to doživjeli, što kaže Tika ovde, ali ono lepo, plemenito i milo. Tako da mislim da je i ovo večer uspjelo. I planiramo da ovakve stvari pravimo i u buduće. Ima mnogo, mnogo lepih stvari, mnogo lepih događaja, divnih ljudi sa kojima sarađujemo, tako da ćemo vas pozvati uvek kada tako nešto budemo pravili. Ja moram da napomenem i da naglasim da dugi niz godina vi pomažete svojim humanitarnim aktivnostima jedno, da kažem, toplo srce Srbije, ali to je Kosovo i Metohija, na jedan lep i elegantan način, a tako je bilo i večeras. A mi smo rođeni dole na Kosovo i Metohiji. Bistrica, naša reka, nas je, kako da kažem, zadojila tom ljubavlju prema svom gradu, prema svojoj otadžbini, prema svom Kosovo i Metohiji. Pećka patrijaršija nas je edukovala, obrazovala, tu smo naučili prva slova, tu smo naučili da volimo, da budemo dobri ljudi, da pomažemo, tu su se desile prve ljubavi i tako dalje. Tako da uvek smo tu, naravno, onoliko koliko možemo i trudimo se i stalno odlazimo, viđemo naše prijatelje koji su, naravno, i naši, ali imamo i prijatelja među Albancima jako mnogo, tako da održavamo te veze što je moguće više i uvek pokušavamo da pomognemo onima kojima je pomoć najpotrebnija, a u ovom momentu, složit ćete se, njima je pomoć najpotrebnija. Prilazima gosti uskupljene su i značajne sredstva, a Fondacija Braća Karić nastavlja da prikuplja donacije za veliku akciju pomoći enklavama na Kosovu i Metohiji.